Poštovani gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom. Kao što sam najavila, u nastavku ćemo, moje drage koleginice i ja, najaviti novi projekat Radio Televizije Vranje. Radi se o medijskom projektu Igraj se i uči. O tome danas razgovaramo sa Emilijom Radičević. Dobar dan, dobar Ema. Dobar dan, stvari. I Tamara Mišić, dobar dan, Tamara. Dobar dan, lovici tebi i našim dragim gledalcima. Evo imamo vrlo zanimljivu temu za razgovor i verujem da će se dopasti našim gledalcima, pogotovo deci, s obzirom da se radi o dečjem programu. Dakle, igrani dečji kulturno-obrazovni TV serijal od 10 epizoda, namenjen je deci uzrasta od 6 do 14 godina. Uveliko smo u pripremama. Ovaj projekat već možemo reći mjesec dana unazad intenzivno pripremamo, a prva epizoda će biti, prva emisija će biti emitovana u subotu 12. novembra od 17 sati. Hajmo malo da zajedno upoznamo naše gledalce o čemu se radi. Emo, ćeš ti krenuti? Naravno, pa ovo je jedan projekat, ja moram prvo na početku da kažem da je projekat ovog, idejni tvorac u stvari ovog projekta jeste naša koleginica Tamara Kitanović. Međutim, ona je trenutno odsutna. Mi je pozdravljamo. I mi je naravno ovim putem zaista pozdravljamo i to puno. I onda smo Tamara i ja umjesto nje, zajedno sa tobom Lolice naravno, uskočile tu i ono što je ona zamislila pokušavamo sada da ostvarimo, da realizujemo u stvari. Pa ono što mogu da kažem o ovom projektu jeste da je pre svega zanimljiv, namenjen je deci. Znači, projekat je rađen tako da mogu da razumeju generacije svih uzrasta, pre svega dece, nije komplikovan bez nekih izraza nerazumljivih, imamo i igre i pesme, dinamično je, dakle emisije su tako osmišljene da drže pažnju, ja mislim to je najmlađoj publici i da im bude zanimljivo, ali osim toga i da im budu korisne u smislu da nešto nauče iz tih emisija. Pre svega o našoj kulturi i ostalome, to ćemo kada vidimo ove teme koje sve obrađujemo, ali to je nekako to uopšteno o projektu. Da, ali ne možemo da kažemo da je samo jeste namenjen deci uzrasta od 6 do 14 godina, ali to ne znači da ne mogu i odrasli. Naravno, pa ne, to je više od 7 do 77. Ja mislim da svako može da nauči nešto odavde i da svako ko odgleda neku od ovih emisija, bit će mu prvo zanimljivo, vidjet će decu na ekranu, šta deca kažu, kako deca izvode sve te neke igrice zanimljive, imaće neku poruku svaka emisija, tako da, mislim, zaista jedan projekat koji je po meni vrlo onako kulturno značajan. I mislim da nismo imali to do sada na našem kanalu. Ono što je važno da kažemo je da ćemo žiteljima Juga Srbije ovim projektom prvi put prikazati afirmativne sadržaje za decu i mlade posredstvom ekranizovanih igrokaza i scenskih nastupa na dijalektu. Mi smo svedoci da je nedavno bila održana manifestacija Miholjski susreti sela, gde su se mališani u najboljem svetlu predstavili. Tamara, čini mi se da si Pratila sam sa koleginicom baš Tamarom Kitanović. To dešavalo se u selu Katun. Koristit ćemo isto i te snimke i njihove igre i predstavit ćemo publici sve što su oni radili, ali i mi smo nešto radile. Ema i ja smo u toku jučerašnjeg dana snimale prvu emisiju, odnosno najave za prvu emisiju. Radi se o folkloru, o vranjskom melosu. Snimale smo u kući Bore Stankovića. Mislim da je to jako značajno i to svi znaju, svi znaju za našeg poznatog pisca i personu koja predstavlja ovaj grad. Snimali smo u njegovoj kući. Tema je bila folklor. Tema je bila folklor, naravno. Želim da se zahvalim Udruženju penzionera i Kulturno-umetničkom društvu Sevdah koji su nam pomogli oko odeće i oko narodne nošnje. Nismo bile u potpunosti obučene u narodnoj nošnji, ali imali smo te jeleke. I eto. Spoj tradicionalnog i savremenog. Tako je. Mi smo se zaista potrudile, naravno ti si nam mentor. Tako je. I nadam se da će i koleginica Tamara biti zadovoljna kako mi realizujemo njenu ideju.
Pred nama je veliki zadatak, dosta posla nas očekuje. Naravno, rukovodstvo Radio Televizije Vranje je takođe tu da prati, da nadgleda sve ono što mi radimo, da sugeriše i nadamo se da ćemo odgovoriti zadatku, a da će naši gledaoci zapravo biti zadovoljni, jer upravo sve ovo što radimo, radimo zbog njih. Tako je. Rekli smo, pomenuli smo da će tema prve emisije biti folklor, međutim ima tu još dosta tema kojima ćemo se baviti, a zapravo tema kompletnog serijala je materijalna i duhovna tradicija i kultura juga Srbije. Ema, pored folklora, šta ćemo raditi u narednim emisijama? Mi već pripremamo prve tri, onako već imamo. Prve tri imamo u planu. Druga emisija će biti vezana za hranu. Tradicionalna kuhinja juga. Znači, tu nam spada naravno neizostavna samsa, imamo zeljanik, propeć, onda ajvar, trljanica u stvari. Zatim, ajde, podsjetite me ako sam nešto zaboravila. Pa šta su još? Punjene paprike, tu je pasura. Da, naravno, sarma i sve ostalo. Tako da imamo tu zanimljive naše domaćice iz grada koje su spremale na raznim manifestacijama. Biće lepo i za oko, što bi se reklo. Imamo lepe kadrove svih tih jela. Nadam se da će možda neko pokupiti neki dobar recept. Ali ono što je najvažnije, objasnit ćemo deci kako su se zapravo ta tradicionalna jela sačuvala u našem kraju i koliko ona ta tradicionalna jela u stvari zapravo predstavljaju kulturu našeg naroda. Jer kažu, ako hoćeš da upoznaš neki narod, prvo sedni za njegov sto i vidi njegovu trpezu. I onda će da ti bude pola stvari tu jasno. Naša trpeza je, moram da kažem, bogata, jaka, masna, što bi se reklo... Sve ono što ne treba. Sve ono što ne, pa kažu da ne treba. Ali je sve ukusno. Ali je sve ukusno, da. Ispremano je sve s ljubavlju i ta receptura se prenosi onako generacijski. Bake uče unuke i to tako ide. S kolena na koleno, da. I zato ima tu neku čar. Da, mi smo to bili vredni i kao što si pomenula, tokom prethodnih meseci u okviru Dana Vranja i još nekih manifestacija, bilo je tih prezentacija starinskih jela, mi smo razgovarali sa domaćicama koje su predstavljale svoje specijalitete, uglavnom se radi o tradicionalnim srpskim jelima, pomenula si neizostavnu samsu koja je simbol zapravo vranjske kuhinje, tako da će naši gledalci, zapravo i deca, ali i njihove mame, bake, moći da pogledaju šta nam te iskusne domaćice koje su bile na prezentacijama starinskih jela, šta su nam zapravo rekla. A i mi ćemo nešto da naučimo, pogotovo vas dve mlade devojke. Kako se vi snalazite u kuhinji, jel smem to da pitam? Da, odlično. Ja sam i mama, tako da sam dobra u tome. Kada su ta starinska jela u pitanju, Tamara, da li znaš samsu da napravi? Pa možda samsu baš i ne, ali znamo punjenu papriku, sarmu, pasulj, u tome sam vična. Dobro, znači ova emisija nije, ta epizoda o tradicionalnoj kuhinji, pored toga što će biti zanimljiva deci, verujem da će i vama. Ema, kako ti stojiš u kuhinji? Pa dobro, ja znam, sad ne možete da se svete, ali da, znam da spremim ručak, mislim ja sama sebi spremam hranu. Da, ali kada su to tradicionalne jela? E sad, što se tiče tradicionalnih jela, hajde da kažemo da će dobro da mi dođe ova emisija, da nešto naučim. Mislim, volim da jedem ta jela, jedem ih, spremaju u kući kod mene, ali prosto nekako nisam nikad imala prilike ili potrebe da ih spremam. Zašto? Pa eto, na primjer, Nana spremi samsu i ja jedem. Znate, ono, nikad nisam imala neku potrebu da ja to radim. E sad je možda došao taj trenutak. Možda je došao trenutak, a verujemo da će te ova emisija motivisati da malo zasučeš rukave, da uzmeš kecilju i da napraviš recimo neku dobru pitu. Vi ste još mlade, dakle polako, sve će doći u svoje vreme. Malo smo se raspričale, ali eto, želimo da dočaramo našim gledaocima šta će to moći da gledaju kroz u okviru našeg projekta Igraj se i uči. Jedna od tema je krsna slava, Tamara. Kako smo to zamislili? Šta će moći deca, naši gledaoci uopšte da vide?
Pa Srbija i uopšte naš narod je poznat po tome da slavimo slave, tako da deca od malena već znaju i da se krste i da se preseku kolač i da nose taj kolač u crkvu, znaju sve te običaje, kako se pozivaju gosti, kako se dočekuju, šta se priprema, ali potrudile smo se i mislim da će to biti fenomenalan prikaz. Između ostalog, pričat ćemo o običajima, o tome šta sve treba da se pripremi, da li je samo neophodan, kao što i sveštenici kažu da je najneophodnija ta pogača, slavski kolač, žito i sveća. Sve ostalo je na bazi domaćina šta želi da pripremi i čime da posluži svoje goste. Ema i ja smo se zaista potrudile i između ostalog smo ih glumile, tako da vidjet ćemo kako će to sve izgledati. Nećemo. Da damo samo nagoveštaj našim gledalcima da nas prate. Kada već govorimo o krsnoj slavi, s obzirom da je sada sezona slava, mi smo, dragi naši gledalci, ovih dana, Ema, Tamara i ja, razmišljale kako da iskoristimo neku od slava i da to prikažemo našim gledalcima. Možda je ovo prilika ovo da pozovemo prilika, da. Možda zainteresovane domaćine i domaćice koji žele da mi budemo kod njih u onim trenucima kada se priprema slava. Pa eto, ukoliko je neko zainteresovan i želi da nas ugosti u smislu da nam pokaže kako se priprema slava, koji su to simboli slave, šta će se naći na trpezi, šta domaćin obično radi kada se priprema slava. Pa evo, ukoliko ste zainteresovani, javite nam se i možda i naša kamera zakuca na vaša vrata baš u oči slave, vaše krsne slave. Kako se na slavu samo jednom poziva, pozovite nas ovog puta, mi ćemo svake naredne godine biti vaši gosti. Jeste. Ono što je zanimljivo i jedna od tema kojom ćemo se baviti, vranjski kraj je jedan od najbogatijih poslovicama, izrekama i uzrečicima. Uzrečicama, one su najčešće zapisivane u dijalektu, prenose se sa kolena na koleno, a retki su oni koji ih sakupljaju, još ređe oni koji ih govore. Pa eto, time ćemo se baviti u jednoj od naših narednih emisija, dakle koje su to poslovice, izreke i uzrečice u našem vranjskom kraju. Znate možda neku uzrečicu koju... Ima ih puno. Ima ih dosta. Ima ih mnogo. Znači... Ali to znaju i naša deca. Znaju, da. Slušaju od baka, od deka neki rečenice, zapravo neke koje se od davnina prenose sa kolena na koleno, tako da eto i time ćemo se baviti. A imamo i temu ručnih radova. To je nešto jako zanimljivo. Ja ne znam koliko se danas u domaćinstvima može pronaći neki ručni rad. To je, čini mi se, nekako da se izbegava u posljednje vreme. Sada svi nekako težimo ka tome da nam domovi budu savremeni. Međutim, to ono što je tradicionalno i staro je nešto što bi, pretpostavljam da se u ormarima kod naših mama i baka nalaze ti ručni radovi, pa hoćemo i tim malo da se bavimo. Pa naravno, mislim, to je isto jedan deo kulture našeg naroda i onda bilo bi prosto, ne bi bilo to da ne spomenemo i taj deo ručnih radova. Žene su uvek od davnina zapravo izražavale svoju kreativnost. Pazite, vi u vremenu kada nemate televizor, internet, ništa drugo, nikakvu zanimaciju, čak i većina stanovništva tad nije znala da čita. Jedina stvar kako su žene nalazile tu zanimaciju su bili ti ručni radovi. Da li su to bili gobleni, oni ćilimi, onda vunene, heklera i taj ceo vunene stvarčice. I to su zapravo prave, onako, to je umetnost, znači ja ne znam, to su tad žene tako radile s lakoćom, a sada da date nekoj ženi i kažete joj evo napravi mi, ne znam, vunene čarape, ja ne znam, mesecima bi to pokušavala, mislim, stvarno fascinantno. Da, ja kad sam bila devojčica, mene mama učila da heklam i znala sam da ispletem šal. Ali sam zaboravila, sada to više ne znam, ali zaista što je to. Evo prilike, Alice, da naučiš ponovno. Ali svi imamo nešto od toga. Da obnovim gradivo. Dobro, ajmo još malo da čisto nagovestimo našim gledalcima kojim temama ćemo se baviti. Tamara, ti si pomenula da je u Katunu u okviru Mikoljskih susreta da su deca glumile, da su imali neke skečeve. Kako je to izgledalo? Mi imamo te snimke i to će biti prikazano u okviru našeg projekta. Da. Koje su teme bile zastupljene? Čini mi se da je jedna od tema bila svadba kada se dolazi po mladu.
i onda su deca glumila kako sve to izgleda, ono susret sa bratom na vratima, je li tako? Tako je, kupovina mlade, deca su bila obučena u narodnu nošnju, bili su fenomenalni, prelepi su bili, imali su veliku pozornicu na kojoj su predstavljali i glumili, pa pevali su, igrali su, samo onaj, mislim, to svi znamo, mislim, u našem kraju još uvek se tako izvode svadbe, da mladoženja dođe, da brat stoji ispred vrata i ulaza ili ispred sobe devojačke gde se i nalazi mlada, onda se daje neki novac ili zlatnici, pa se onda ubeđuju ko će koliko dati, da li je dovoljno, da li nije. Vidjet ćete, fenomenalno je. Da, ali deca su to fantastično izvela. Znači, oni su se pripremali i sjajno su izneli kompletnu priču, tako da naši gledalci će i to moći da vide. E sada, nadimci su od pamtiveka osobenost vranjskog kraja. Malo ćemo i time da se bavimo, Ema. Pa ja mislim da nema čoveka koji nije imao neki nadimak tokom života. E sad, specifično je to što kad, ja mislim, ljudi sa strane čuju naše nadimke koji su malo stariji ovde u gradu, oni, njima je to smešno ili ne razumeju. E sad, imamo nekoliko ovde izdvojenih, kaže ovako. Imamo nadimke, da, koji su karakteristični po, na primjer, tome da su nasljeđeni. Znači, na primjer, nadimak... Jedna familija ima... Familija, jeste, to je poznata vranjska porodica, Vlajinac. Ja ih ovim putem pozdravljam, to mi je teča. Svi ih pozdravljamo, naravno. I sad oni su dobili nadimak tako, dakle, po precima, mislim, po toj baki koja je bila Vlajna i onda kao po babi Vlajinac. E sad, imamo nadimke koji su nastali i koji su, mogu da kažem, pogrdni, uvredljivi, dakle, po nekim fizičkim karakteristikama čoveka. Dakle, ako je, na primjer, neko drgča, on je visok. E sad, to dođe možda uvredljivo, možda i ne. Onda imamo Karoleja, on je crnomanjast, pa Barak, kosmata osoba, Žuljan je mršav čovek. E sad, imamo i one po karakternim osobinama, pa kaže... Amza je prostak, Gazep nesrećnik, onda Maznokap lepo odeven čovek. E sad ima puno nadimka, znači ovo su neki od njih, ali verujem da će ovo da bude zaista zanimljivo deci, jer u posljednje vreme ja nisam baš čula ove nadimke toliko često. Možda se kod starih generacija to nekako zadržalo, ali u ovim mlađim se to malo promenilo. Mislim će da im bude baš zanimljivo. Istraživaćemo, vidjet ćemo. Dakle, i ova nam je tema na dnevnom redu i po planu, kao što se kaže. Evo, polako ćemo da privodimo razgovor kraju, nećemo sve da otkrivamo. Dakle, pozivamo vas, dragi naši gledalci, da pratite ovaj projekat. Ono što u ovom trenutku možemo reći, prva emisija je u veliku pripremi. I bit će emitovana kada, kako smo rekli? Subota. Subota, da, od 17. sati, reprizni termin, nedelja od 13. časova. Folklor, to je tema naše prve emisije. Ono što svakako treba da kažemo, da ovaj projekat realizujemo pod pokroviteljstvom Ministarstva informisanja i zaista nam je velika čast da učestvujemo u jednom takvom projektu. Šta drugo da kažemo na kraju? Da ništa, pozovemo. Da ih pozovemo da gledaju ove emisije, da pozovemo našu vernu publiku i mislim da moramo da im obećamo zabavu, smeh, ali i neku vrstu obrazovnog programa. Tako je, ono što naziv sam kaže, igraj se i uči. Igraj se i uči, tako je. Pa mislim da će biti jako zanimljivo kako za mlade, tako i za starije. I eto, subota sa početkom u 17 časova, pratite nas. Da se mi bacimo na posao, nagovestili smo i objasnili našim gledalcima o čemu se radi. Devojke, hvala vam što ste bile moje gošće i domaće. Hvala tebi što si nas ugostila. Eto, dragi naši gledalci, čuli ste, pratite program Radio Televizije Vranje i novi projekat Igraj se i uči.